Deca koje pohađaju drugi razred škole Jože Fatila mogu su da ispolje svoju kreativnost na više načina. Prvo su čuli priču, onda su crtali, a zatim su odigrali predstavu. Sve je to deo male radovaonice, udruženja Mala srećna kolonija. Tema današnje radionice je prijateljstvo, jedno iskreno, duboko prijateljstvo i tolerancija. Mi ćemo danas da odglumimo jednu priču koja se zove Tri leptira. Dečak vam već rekao da se radi o prijateljstvu. Deca se sama prave lutke, to nam je najjednostavnije da pravimo lutke od papira i onda ćemo imati dramske improvizacije na tu temu gde su deca totalno i fizički i psihički angažovane. Deci su se svideli svi segmenti radionice, od priče preko crtanja do igre. Mi pravimo leptire zbog jedne priče o tri leptira i tri cveta. Leptiri su jako dobri prijatelji, a kad je počela jedna oluja, oni su išli kod svih cvetova, a nijedan ih nije primio da svi odu ispod da ne pokvase krilo. Pravimo cvet crveni zato što jednu priču da glumimo. Mi pravimo leptira zato što ćemo da se igramo isto tako, da smo leptirići i cvetovi i onda ćemo da uradimo kao jednu priču. Imali smo neku priču, pravimo tri leptire i tri cvete i sad pravimo leptire i cvetove. Do kraja nedelje biće održan niz različitih radionica, predstava, druženja. Izaberite nešto i odvedite svoje dete da proslavi dečiju nedelju.